se pali kao i žena. Ne treba ti kurbla, niti vatrogasna pjena. Treba ti samo dobra peć, tako da puno pilaš, no znaš, već njoj nigdje preveć. Jest da ti vlaga kod drveta smeta, ali je jako poželjna kod kreveta. Jer ti morti samo tresku kriješ, pa nećeš dugo da se griješ. Teško se zapali jer moćna je to rupa. Tu treba puno da se trpa. A kad se iz nje pošteno zdimi i kad radnu temperaturu primi, dok te sve bliže i bliže počne k sebi vleći i još ti ne redi, daj se stari konačno sleći, ti se samo zapitaš kdo joj je hepo kocku dao i kom je baš jučer i jagru krao. Koliko sad sve to pogasio sve, pak mora zvati prijatelja. 60 ljeta i napokon se u peći puši i dimi. I kod tebe nakon 3 minute ako ćemo po istini. No nisi ti kriv kaj se ona vužgala, već susjed je njemu prije dala. Ali ako je to fest, ta baš fest jako muči, ja sam tu pa bi ti htio pomoći. Joj, super!